Da zaokružimo sad ovo, vaš spisak projekata, jeste pravili neku matematiku za ove 4 godine, Pirot, ovo ostavljam neka bude vama, ovako, da za ove 4 godine Piroćanci će iz svojih sredstava za ove izuzetne projekte, kapa dole, izdvojiti toliko. Pokušat ćemo da od ministarstva nastavimo otprilike toliko. U prekograničnoj saradnji, ako bude nečeg, dajte mi neki odnos da vidim koliko ćemo mi ući u ovo, koliko ćemo pokušati od drugih, jer ovo je veliki posao. Mi iz našeg gradskog budžeta nemamo za 2 projekta ovo. Gradski budžet je negde oko 20 miliona eura, a ovo će koštati 233 miliona eura. Izračunali smo sve. Ali o tome sam pričao i preko sat vremena, sat i ne znam koliko, pre 10 dana. Da, da, da. Dakle, povratak vojske u Pirot, otvaranje visokoškolske ustanove, pronalazak strateškog partnera za 3G rade su strateški važni, koji ne možemo ni da izmerimo novcem. Izgradnja postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda košta 19 miliona eura. Tako je. Ljudi, 19 miliona eura je nemoguće bez nečije pomoći izdvojiti da rešite jedan veliki, veliki problem vezan za zaštitu životne sredine. Bravo, prve 4 stvari su... Samo me pustite. Dakle, mi ćemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda sagraditi novcem KFE-a, Ministarstva za građevinu i Ministarstva finansije, u odnosu 70 prema 30. Znači 70% će biti donacija, hajde da zaokružimo da je to 20 miliona, 7 puta 2, 14 miliona eura će dobiti grad Pirot bespovratno, a ostatak ćemo vratiti kao što smo vratili preko preduzeća Vodovod za postrojenje u Berilovcu na jedan vrlo povoljan način. Dakle, grace period sa vrlo malim kamatama, u stvari to je pozajmica da bi uradili. Gospodine Vasiću, nisam ja naivan, samo da vam kažem. Samo još jedno. Ja sam namerno pitao. Gasifikacija grada košta 25 miliona eura. Tako je. Apsolutno sve će uraditi Srbija gas. Tako je. Izgradnja autobuske stanice će se finansirati iz gradskog budžeta, negde oko 2 miliona eura. Rekonstrukcija ulice Srpskih vladara će biti iz programa LID, gde smo dobili 2,5 miliona dolara od Ministarstva građevine. Rekonstrukcija zelene pijace nije još uvek budžetirana, niti smo zaokružili odakle da nađemo taj novac. Izgradnja kompostane košta 5 miliona eura, apsolutno sav novac smo dobili od donatora, od Ministarstva za zaštitu životne sredine, Francuske agencije za razvoj i Evropske agencije, ali to je sve trebalo da se pregovara i ostvari. Znači, kad neko kaže... Nije palo. Da, kako lako? Pa zašto ne gradi neki drugi grad kompostanu i neke od ovih stvari koje ovde napominjamo? Užište se obrukalo. Ovde je žestok rad mene i mojih saradnika u prošlosti bio da bi došlo do ovoga. I šta... Rekonstrukcija porodilišta i parkinga, to isto ćete da izvučete nešto. Radimo projektnu dokumentaciju. Tako je. Pošto je to državno opredeljenje da se rekonstruišu bolnice, uređuju porodilišta, kad uradimo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju parkinga i rekonstrukciju porodilišta, zakucat ćemo na vrata ministarstva. Hitna pomoć sve naše ili... Hitna pomoć će verovatno biti iz naših sredstava. Evo plus, da. Rekonstrukcija gimnazije ovih dana, ja se nadam, da treba da potpišemo ugovor sa EU Pro Plus projektom, gde se izdvaja 100 miliona dinara, dakle nešto manje od miliona eura, mi ćemo dodati još nešto, za rekonstrukciju fasade glavnog objekta, fasade stolarije, energetsku efikasnost glavnog objekta, sokolane i onog objekta u dvorištu koju zovemo autobus. Saobraćeni centar? Saobraćeni centar će, nadam se, zaživeti već od jeseni. Tu ćemo da tražimo par. To je naš novac iz Saveta za bezbednost. Dom vojske. Dom vojske se uveliko rekonstruiše. Sajamski prostor gotov. Sajamski prostor se još malo dorađuje. Ovo je akvapark, mi objasnite, to mi nije jasno. Otvorni bazen i akvapark. U stvari, govorimo o otvornom bazenu koji će dobiti elemente akvaparka kada instaliramo velike, moderne i zanimljive... U jednom delu, objasnite mi kako to vidite. U jednom delu koji se nalazi u onom korneru ka saobraćajnom poligonu. Dakle, u tom delu, ako ide na bazen, može da vidi da je ogroman prostor kao mali trg od Behatona. Tu će se instalirati ti tobogani. Jeste zna okvirni koliko para? Okvirno je oko 400.000 eura i ja mislim da ćemo gotovo kompletan novac dobiti od
Ministarstva za turizam, već nam je odobrena prva tranša od 200.000 eura, odnosno 25 miliona dinara. Nastavak rekonstrukcije kave. I očekujemo konkurs još jedan u septembru, gde treba da dobijemo drugu polovinu sredstava. Kale, i tu ćemo nešto da... Nastavak rekonstrukcije tvrđave Kale je vezan za prekograničnu saradnju. Dakle, jedan deo rekonstrukcije smo radili sa Evropskom unijom i prekograničnom saradnjom, sad nastavljamo dalje. Imamo podršku i Ministarstva turizma vezano za instalaciju sadržaja. Želimo da imamo sadržaje u tvrđavi, dakle da neki posetilac koji dođe može da audio-vizualno vidi šta se događalo u prošlosti, o starim zanatima, o tome kako su izgledale tvrđave, kako je izgledao život u prošlosti, da otvorimo suvenirnicu, da tamo možemo da kupimo razne događaje, da ljude mamimo da se vraćaju u tvrđave. Za sad samo bubaju dolaze tamo. I da pravimo nove sadržaje. Ostavite stadion, imam posebno pitanje. Ovo Temsko, šta je? Izgradnja turističkog objekta Temsko je u delu škole u Temskoj. Dobro. Ideja je da, kao što smo uradili i razvili turizam na Staroj planini u selu Dojkinci, slično uradimo i na drugom prilazu Stare planine u selu Temska, rekonstruišući deo škole, obezbeđujući smeštene kapacitete, i to je takođe projekat koji smo kandidovali za prekograničnu saradnju, i on je veoma važan sa udelu projekata koji su vezani za održivi razvoj turizam. I ako krenemo kroz ove projekte, možemo da vidimo da smo ih podelili na nekoliko grupa. Strateški projekti, infrastruktura, obrazovanje, zdravstvo, turizam, infrastruktura vezana za javna preuzeća, i zbog toga smo stavili u tim projektima Kale, projektna dokumentacija za stadion, otvoreni bazen i aqua park i izgradnja turističkog objekta. To su projekti vezani za održivi razvoj turizma i na kraju, naravno, mere populacione politike. S obzirom da ljude interesuje, je li možete da mi vratite ove prve tri, da ih nekako omeđujemo nekim vremenom? Koje su prve tri? Da, visokoškolska ustanova. Visokoškolska ustanova ne zavisi od nas, odnosno nijedan od ovih tri projekata cilja ne zavisi od nas. Ono što je dobro, što se tiče visokoškolske ustanove, mi smo izdejstvovali odluku Senata Univerziteta u Nišu, da se Senat Univerziteta u Nišu slaže sa tim da se otvaraju novi fakulteti, da sedište bude u Pirotu, i predlažu nam i drugu varijantu, da neki smerovi postojećih fakulteta budu dislocirani u Pirotu. Ja sam za to da se otvori matični fakultet, onaj fakultet koji nedostaje Univerzitetu u Pirotu. Ono što je veoma važno, mi smo uradili i prethodnu studiju izvodljivosti, kako se stručno kaže, koja je pokazala da Pirot ima takve kapacitete, i sa te dve odluke Senata i prethodnom studijom izvodljivosti treba da odemo u ministarstvo i vladu da razgovaramo o tome. Treba će nam i studija izvodljivosti, dakle, nijedan od ovih ciljeva nije lak. Radi se na njima dugo godina. Ja ne znam kako ljudi smatraju cilj. Dobro, treba da znaju materiju pa da procenuju. Ja svima kažem, evo, odlučite, ne znam šta, odlučite da kupite automobil. Da vidite koliko je to potrebno pripreme. Šta hoćete od automobila, koji automobil, koliko košta, odakle vam novac, da li uzmete kredit, da li da štedite, da li da to uradite sledeće godine, a kamo li ovakve stvari. I dakle, bit će potrebna izrada feasibility studije, dakle studije izvodljivosti, koje treba da odgovori na nekoliko ključnih pitanja. Na koji broj studenata mi možemo da računamo? Sa koje teritorije? Koji profili? Šta će biti izlazno zvanje? Dakle, ne treba samo otvoriti fakultet radi fakulteta, nego treba to biti atraktivan fakultet i za privredu čitavog regiona, ne samo Pirota, i za decu. Dalje, prostorni kapaciteti, gde će fakultet biti? Koliko kvadrata prostora? Kadrovski kapaciteti? Minimum 20 profesora, doktora nauka treba da se obezbedi. Plate za njih, to je ozbiljan posao, vrlo ozbiljan posao. Ja o tom poslu nisam toliko ni pričao, ali ljudi, ja mislim da shvataju. Ajmo ova dva, ja ću malo... Ali ako se zvržemo na samo ovom, otići će nam cela emisija. Ne, završao, samo ovo. Preće vojska se vrati u Pirot nego se nađe strateški partner za ti. Ne bih tako rekao. Daj Bože da bude... Dakle, Pirot ima dobru industriju, i da nemamo Mišelin, Pirot bi bio dolina gladi kao što je bio nekada Kragujevac. Oko Tajersa se zavrtilo mnogo pozitivnih stvari, posle toga i lokalna infrastruktura, državna infrastruktura, autoput, gasifikacija, mnogo malih kooperanata, mnogo izdvojenih sredstava od strane gradske uprave za samozapošljavanje, za stare zanate, možemo i tome da pričamo, ali definitivno ona stvar gde, da tako kažem, klecamo
jeste ostatak Tigrade u državnim rukama, gde 1000 radnika, doduše sada nešto i manje, radi, prima zaradu, ali treba mu strateški partner poput Mišelina Tigar Tires. I to jeste zadatak države i ministarstva privrede, ali mi upozoravamo na to, radimo na tome, sarađujemo, da ne pričam šta sve više radimo, ali ja se nadam da će to biti ostvaren cilj i na kraju krajeva nismo ga džaba prolongirali, zato što znamo da je važan. Čeka se ovaj UPPR, još uvek se nije zaokružio. A za vojsku ne znam šta možete da dodate, da kažete. To je ipak... Pa vojska će se vratiti u Pirot. Negde van nas. Ne, to je i duboko u nama. Ne, van nas odluke. Ja sam pričao, ajde da vas podsjetim, nadam se da znate, vi ste bili takođe deo medijskog izveštavanja kad smo sa Batom Gašićem posjećivali Kastrovo, kad je prvi put bio ministar. Sad sam mu rekao, počeli smo s tobom, nadam se ćemo s tobom završiti. Dobio je priznanje na ljudi za novo vreme. Povratak vojske. Dakle, u Pirotu se deo Kastrovne već rekonstruiše i u Pirotu će se vratiti vojska. Pre ili kasnije, ja se nadam što pre. Ali vremenski rokovi, ja mislim da je upravo ovaj rok 2028. pravi optimalan rok kad će se ovo stvariti.